Smrdi nešto što je kao dobar dan, inače ovde da se pali karton, smeće i tako dalje. Šavnička 37A i Cerak, ceo taj deo, i Žarkovo. Ali ako je u pitanju prskanje komaraca, ako su to krenuli opet da rade, da nastruju, ja stvarno molim neke advokate da se jave, da se momentalno, policija bi trebala da reaguje, to bi bilo najlakše da se tako desi, da oni koji su zaduženi zapravo za bezbednost drugih, oni koji su jači od drugih, da reaguju. Znači da se specijalci i policija se angažuju, da se pohapse svi na trenutnim pozicijama i da se vidi za koga rade zakoni. Da se vidi šta je sredstvo za prskanje komaraca. Ja ću vam reći da je u pitanju bojni otrov. Znači, u pitanju je bojni otrov. To možemo da se kladimo u život sa kim god hoćete. Mislim da im neće poći za rukom, zato što izgubio sam sluh, izgubio sam miris, nisam mogao skoro da dišem. Prolazili su dva pripadnika romske populacije, su vozila vozilo i delovali su vrlo uplašeno i krivo unutra, dok ovako gledaju sve ljude oko sebe kako prolaze. 8, pola 9 uveče, deca svi su na putevima, oni su išli i prskali sa zemlje, gde oblak dima ide po ljudima. Ja sam malo zakačio to kroz prozor, bio sam u kolima, zakačio sam vrlo kratko taj dim, instant, znači ceo ovaj deo unutra sam osjećao zapušen, nisam mogao da osetim ništa, nisam mogao da čujem, bio sam zaglušen. Znači, specijalci i ovi ljudi koji znaju, koji testiraju to i koji su na zadatku, to su bojni otrovi. To je stan granata iz igrica. To je taj nivo. Znači, ja molim ljude da dele poruku, da zovete koga znate, advokate, policiju, vojsku i da se reaguje. Ovo je kraj. Takođe, mislim da vidite koje su temperature ovih dana, vidite šta rade sa ovim oblacima veštačkim i na što to sve liči na nebu, da niko apsolutno ne reaguje kao da je dobar dan, zato što ne vide realnost. Znači, to su ljudi van realnosti. Ako vi ne vidite 350 tragova na nebu i nakon čistog vedrog neba dolaze ti isti tragovi, vam padaju na glavu i povećavaju se i postaju oblaci, onda stvarno, što kaže serije, gledajte unutra, pogledajte u sebe, zapitajte se ko ste. To je taj moment. Niste živi, znači jednostavno to ko ne vidi može, što se mene tiče, nek se ubije. Nek se ubije, nikom neće ništa faliti, koga nema, bez njega se može, znači šta kažu, slobodno, ništa neće biti, smrt je laž, slobodno se ubite. Slobodno se ubite, nije ovo igra za vas, jednostavno pobedili su oni i to je to. Predajte im samo, kažite ja više ne mogu ovo, ja ne vidim avione koji lete po nebu, kojih 300 dnevno bukvalno pređe, bez ikakve transparentnosti. Niti znate šta je gde ide leti, niti znate ko je u avionu, niti ko vozi, niti imate bilo kakav uvid, bilo kakvu informaciju. I onda kriptotehnologija, odnosno blockchain tehnologija sa veštačkom inteligencijom, kad to možda donese transparentnost gde više nema laži i prevare, onda se Bitcoinom kupuju oružje, droga, pošto se to dolarama inače ne radi. Pošto Bitcoin se koristi za terorizam, pošto automobilom ne možete zaletite samo izlog i da napravite teroristički napad i akt, to ne znači, samo Bitcoinom se radi terorizam. Znači sve su uradili da sakriju tehnologiju od normalnih ljudi, da bi oni mogli da ceo sistem ekonomski to lagano lagano pretoče u svoju kontrolu i da to bude totalna diktatura. Ako mislite da je ovo sada nešto, nije ništa. Jer vi dalje imate kao neku šatru slobodno, nešto i tamo možete da muljate. Ovo je totalna kontrola. Totalna kontrola ka totalnom smanjenju kvaliteta ljudi. Znači, jedva će biti živi. Otvelike. Znači, bit će neki polufetosi, kao što su sada najviše po ulici, po Beogradu, i koji se teturaju, tumaraju, ne znaju šta će od frižidera do trafike i to je to. Do toaleta i to je to. Sve to trojstvo. To je ideja. Znači, što slabije i fizički, što slabije automatski i umno, i da može da se resetuje populacija. Lagano, jer to već rade. Znači, već 99,9% ljudi nisu ljudi. To sam zato napravio komšije. Ja sam teo da primer Srbije objasnim na primjeru moje zgrade i 3 stana ispod mene. Ja izazivam svakoga da provede više od 60 sekundi u stanu da se ne ispovraća. Znači, ako je jedinka definisana okruženjem, da sad nešto imamo priču šta je okruženje i tako dalje, znači recimo da je tako, kao što nam se uči zvanična nauka, jel?
Da li shvatate da to nisu ljudi? Njihovi stanovi ne posjeduju kiseonik. Ja ne mogu da otvorim prozor od sobe, od stana, moram da se sakrivam, da se cimam, da bežim, da mi ne usmrde ceo stan. Jer svaki dan tako pomalo oni šire svoj smrad, oni šire svoju boleštinu, oni šire svoju monstruoznost. Pasivno, ne rade oni to namerno. Oni ne vide sebe na šta liče. Ne vide da su debeli, da su ćoravi, da su gluvi, da nemaju njuh, da su slabi, da su glupi. Oni to jednostavno ne vide, jer nemaju s čim da se porede. Svi oko njih su manje više takvi. Znači, 3 stana iz prizemlja, jedan je dobio rak na mozgu i više ga nema, taj stan je i dalje kancerogena bomba. Znači, ja izazivam opet ko tu uđe da preživi. Drugi je sa isto, ovaj je bio naravno ovaj cigaretaš, drugi je isto sa cigaretašem jednim koji 24/7 sedi u sobi, smrdi i igra igrice na računaru u kući žene koja je nepušač pritom i koja ima zdravstvenih problema i puštene reaguje na to, ništa, znači sve je to kao a ovaj jedan stan je ko dođe, pošto 99% ljudi, svaki od 5 recimo minimum 3 su pušači, uvek, na ulici gde god, dozvoljavaju da im se puši u stanu, recimo u tom, ona isto žena sa problemima, dozvoljava da se puši u stanu i da otvara vrata dok to radi, da cijela zgrada smrdi. Znači, i njen stoje, ma svi, idemo svi bre, i deca koja prolaze kroz hodnik, i ja nakon trčanja, ma svi bre, nebitno je, mora da budete tolerantni, kulturni, njeno je pravo da puši. Zvao sam policiju za idiota koji je izašao ispred stana na spratu potkrovlju, izašao je ispred stana i zapalio cigaretu u hodniku. U Kaliforniji bi ga ubili, na primjer. Ja se slažem s tim. Znači, ja sam bio na ivici, imao sam metalnu šipku na tu koju čuvam i koja ima onako ove zakržale ivice koje je taman za ove delove ovde. Bez ikakve frke. Jer to je taj moment vi ili on. To nije moment ja sam tolerantan. Jeste, ako znate da vam ne može supstanca, pošto nema supstance, da vam ne može ništa, to u suštini ako vi to želite, ali to morate da budete mnogo ozbiljan mag, monah, što je danas neki kao sinonim, da biste to realizovali. On je ceo sprat usmrdeo. Prozor koji je na 3 metara od njega, on je bukvalno izašao ispred svog stana u hodnik, nabio je čačkalicu u prekidač za svetlo, pošto ga mrzi ga da stiska, to je taj, morate shvatiti da su pušači dno dna postojanja. Znači, to je nivo lenjosti koji je kraj. Znači, to nije čovek, to su polu cigarete. Vidjet ćete po njihovim bojama, po podočnicima, po sivilu face i tako, kao što meni sada, zbog mnogo izloženja na sunce, vidjet ćete da postaju kao cigareta koja je spaljena. Tanki, leševi, bez energije. Svi imaju kao da su na horsu razvaljeni, brate, 35 godina, a puše pljuge možda 2, 3 ili 5 godina. Zato što su cigaretama hemikalije. Jedna od hemikalije je staklo, takozvani kristal met, odnosno takozvano staklo. Taj kristal met je ono što je u cigaretama u mnogo malim dozama. Ja sam uveren, to možete proveriti. Advokat je na sudu dokazao da stavljaju antifriz u cigarete. Znači, dokazao da postoji supstanca antifriz u cigaretama koje su na trafici, koje sam juče video 2 neke nesretne devojčice, odnosno jedna od kojih je konzumirala cigarete. U dvorištu osnovne škole, znači ima, ne znam, od 13 do 14 godina, ne znam koliko možda ima. Nek bude da je najstarija. Odnosno da je 7. i 8. razred. Antifriz. I to je dostupno na trafici. To neko proda detetu. Taj neko je narkodiler. Taj neko radi za kartel koji se zove British American Tobacco. Taj neko ko drži British American Tobacco je neko ko se postavlja da vama pada u siromašeni uranijum po glavama. Da devojčica gine na noši. Da vam narod bude sakaćen radijacijom i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Jer niste dovoljno umirali. Jer niste dovoljno ubijani. A pritom je najčešće svi misle ste pametni.
Kao ja sam, ovaj lik koji imao, ima, u stvari, rakčinu, vjerojatno na mozgu i dalje, mi je lauče u hodniku dok me sačekao sa cigaretom, cijela zgrada je smrdela, te ja sam gubijem, bukvalno, nego nisam mogu izađem od smrada, jer ne želim da, nije vredno, apsolutno, da mirišem to. Karton koji gori, znači karton je u pitanju, reciklirani karton koji dolazi u fabriku, secka se, prerađuje se, mislim, pere se, farba se u bran i natapa hemijom. To su cigarete. To nije duvan. To nije duvan, znači to su bukvalno novine koje gore u listu od sveske. To je to. I čak i mnogo gore od toga. To bi bilo čak i da pušite fenomenalno. Mnogo gore od toga. On mi arlauče u zgradi, ja sam Srbin, bre, i za mrtav pijan na cigareti. Znači, cigarete su testirane na kučićima, na životinjama, možete vidjeti šta radi tim jednim stvorenjima, da vidite da testiraju ponašanje njihovo, agresiju, koliko im treba, kako reaguju, kako su sa drugim članovima, kako se ponašaju. Ne shvatate šta sve znaju o vama da vi ne znate. Znači, to je ponašanje koje fiksno stvara agresiju, ubija druge, ubija tu jedinku, sponzoriše svetski terorizam, svetska zdravstvena organizacija, ova koju ovi naši političari vole da oralno zadovoljavaju i da ih puštaju, da ih analno zadovoljavaju, je izjavila pre par godina za javnost da su cigarete najopasnija stvar ikada suočena sa ljudima, ljudskim zdravljem u istoriji. Vidjet ćete neke sličnosti u tome što pričaju sa koronom, sa kurtonom, ja se izvinjavam. Neće valjda algoritam da me smara, sa kurtonom, kurtona 19. Znači ne COVID. Isti su simptomi gripa, po znacima navoda gripa, isfantaziranog od prehlade, jer on je ladno. Isti su simptomi gripa kao korone, odnosno kao kurtone za zdrave ljude. Znači ja kad zakačim malo to je krkljanje, to je sline odmah, to curi nos, cure oči i tako dalje. Znači to je definitivno supstanca koja nije za živi svet. Znači, definitivno su ubacili ako stavlja antifriz, ako antifriz postoji i taj slučaj je nigde, đovak je bitan, barsa je bitna, ali taj slučaj je nigde, gde je čovek dobio 150 i nešto hiljada evra, što je ništa, što je smešno. Samo su ga učutkali i rekli, maja bre, miči se. To je taj potez PR-a bio, da kažemo. Znači, dobio je 150 i nešto hiljada jer je advokat dokazao da ima antifriz u supstanci koju on koristi, u cigaretama koje on koristi. Isti i duvan iz kesa. Ne kupujete duvan od srpskog seljaka, kupujete duvan iz kesa. Razumete? Najopasnija stvar ikada suočena sa ljudima, te reči su izgovorili i niko ne reaguje. Na kutiji sve piše i niko ne reaguje. Na trim stazi idu i puše, vejpuju, puše cigarete, šetaju decu, puše pljuge i šetaju decu. I mama i tata tresu bukvalno detetu pepeo na glavu. Sve sam te scene viđao, gde se žena i baka i mama nadvijaju nad detetom sa cigaretom u ustima i nešto kao je rade u kolicima u korpici. Gde dimčina izlazi ovako iz njene face, ono izbacuje, ono pepeo, ono leti po detetu, ono to mini se one su... Da li ste svesni koliki je procenat leukemija dece u proteklih, recimo, 2 decenije? Da pratimo. Pogledajte malo. Nego dok vaše dete nema, onda je sve super, zato što ste svi sebični. To je najveća istina. Svi ste sebični. Da je vaše dete neko zgazio na pešačkom prelazu i ubio, a da je taj neko, recimo, sin lika koji drži televiziju i koji je izjavio da svi niste toliko jebeno retardirani, ne bi imao para koliko imam. Apsolutna istina. Apsolutna istina. Željko Mitrović. Apsolutna istina. Cigarete su svuda. Znači, Beograd je najopasnija zona, ja vam savjetujem svima da ako može, da kako zna i ume beži iz Beograda, spremaju ekonomski krah, mislim to naravno spremaju do sutra ako se mi se pitamo, jer smo mi 99,9999%. A ono što oni fantaziraju, mislim, ovom pričam koliko se plašite nekih poslova, nečega, gledajte da bežite samo iz metropole, iz Beograda, iz grada i širite informacije i obrazujte se. Biće uskoro još po nešto na kanalu mnogo ozbiljnije. Znači, kurtona su cigarete. Vozači autobusa puše cigarete. Za malo što nisam ubio ovo jedno dete
u autobusu liku baca, znači ima tipa 18 godina, 20 možda ima, mnogo je besan zajeban, mnogo je video, samo karton koji gori može da ga smiri. Baca ispod, onako na ulicu, baca samo cigaretu i ulazi u autobus i vata se za ovo. Ja sam tad pao u trans, imao je velike sreće, velike sreće, baš velike, jer sam ja samo u jednom trenutku se dozvodio, jer sam vidio šta će se desi i pobegao sam, niste kačite taj snimak, da smanjim agresiju, širenje agresije, pobegao sam na drugi kraj autobusa i samo sam hteo da iščupam vrata, rekao sam otvori vrata van stanice, ne zanima sam, neću da... Pritom je vozač pušio cigaretu. Dok vozi na semaforu, stoji, ulazi u krivinu, nakon toga u raskrsnicu, upravlja teškom mašinerijom i tako dalje, izdrogiran, teško izdrogiran. Na hemikaliji, na kartonu, bez kiseonika. On je bez kiseonika, njegov mozak je bez kiseonika. Morate to shvatite. On nema reakciju. On može da padne mrtav za volanom. Može da napravi lančani sudar. Može da ugrozi minimum 100 života da povuče sa sobom. U tom delu, recimo, gde je tada bio. Jer je centar Žarkova, recimo, u pitanju gde lete po ovoj Ibarskoj magistrali, gde je jedna frljoka samo mala i čao zdravo. Taj lik je vozač autobusa gradski. Njega će turisti da vide. Smrad autobusa će turisti da osete. Vi zidate hramove od milione i milione evra i ponosite se time. Hramove, crkve. Crkva dolazi od reči Kirk, koja dolazi od reči Sersi. A Sersi je boginja, paganska boginja koja je pretvarala ljude u svinje i u životinje. Namami ih u kuću, pretvori ih u životinje i pojede ih. Eto, odatle recimo dolazi reč crkva. Zato Isus kaže, ne traži me u kamenu, ne budi toliko glup, nego neće da vređa, ali ja otvoreno, znači vi ste, svi koji misle su pametni su totalni kreteni. Totalni kreteni, znači oni su ne postoje. Ako malo mislite da ste kao pametni, da ste sigurni u to, vi ste ludi. To je to. Plus vlada masovna šizofrenija. Cigarete to postiču i stimulišu. Jedan način na to da vidite je da shvatite da se ranije čovek lečio, da je jedna terapija bila da se pokvaren izleči nenormalno ukrašenim vrtovima i baštom. To je priroda u prevodu. Prva umetnost, fascinacija čoveka koja je bila cvet. Prvi izraz, taj umetnički koji čovek video je bila priroda i bio je cvet. Na stranu žena. Ljudi su se izvodili u nenormalno ukrašene vrtove. Recimo tamo 18. 19. 20. vek, mada početak, ali ja bih rekao i ranije, ne 20. Nek bude početak 20. kad su recimo kokain, opijum, dobro, okej, to je to, morfijum, heroin, znači sve ostale varijante su korišćene kao medikamenti. Kad su ljudi bili vrlo normalni i svesni da, mislim, šta će se desiti, ako ja uzmem bilo šta će me, mislim, probaću, videću, preživeću kao što je preživjelo pre toga, ne znam ja koliko. Drugo, sve što kažu, lažu, fiksno, sad znamo to da je fiksno. Znači, vidimo sad ko radi za strane ove plaćenike, to su svi otprilike u vladi trenutno, mislim. Neki tu naravno su nesvesno jer misle su u transu, nisu normalni, nemaju obrazovanje pre svega, ali većina su samo sebični, ne zanima ih. A ti isto koji ih ne zanima neće živeti ni 5 godina sledećih, to mi verujte na reč. Znači, hemikalije koje koristite, deterđenti, omekšivači, kozmetika ženska, nestaju vam oči, nestaje vam vid, nestaje vam svest koja vidi, nestaje vam nos, nestaje vam čula. Čula su intelekt, čula su telo. Gasite se, gubite energiju, slabite. Vi ste konstantno svi otrovani. 2-3 kuće u svetu drže celokupnu hemikaliju sveta. 2-3 proizvođača. Mislim, ovih vlasnika, nije bitno.
konstantno vaša odeća je natopljena hemijom koja je hrana za vaše telo. Isparava vam veš. Ja ne mogu da, kada peru veš i stavljaju ga u dvorište, misle da je njihovo, da kao nemaju uslove. Ne zanima me. Ne zanima me, stavi veš koji nije opasan po druge. Ja nemam problem ni sa čim, koristite, radite što hoćete, ne zanima me uopšte. Ali nemoj da ugrožavaš zdravlje drugih. Ne smeš da napadaš drugi, alo. Veš je ja ne znam kolike količine oni toga koriste, tu sigurno piše jedna merica. Ja sam uveren da oni stavljaju ko zna koliko. Vi ne shvatate koji je smrad, mislim shvatate jer 99% ljudi to koristi. To je najopasnija stvar na svetu, koja je provučena bez da iko trepne. Svaka, po znacima navoda, supstanca radi nešto. Ovi vam pričaju tamo neki kanabis će, tu ćete vidite zmajeve, da poludite, to utiče na mozak, to radi na mozak. Mozak ne postoji, nema na šta da radi. Šta ćemo sada? Na šta sada radi? Radite na Svetoga Duha možda, jer duhovit je duh, a svi znamo da se tamo smejemo i kikoćemo kao debili. Pa onda je duh debil, onda je Bog debil, onda je tvorac debil. Onda ste vi svi pametni, jel? Jel tako? Znači, kao što vas radi taj cvet, tako vas radi i Ariel i Tajd. Samo što na Arielu i Tajdu, kad ti neko kaže, druže, ti si na kugli koja se okreće i gde voda stoji mirno i sve se pomera tako s vazduhom zajedno, se gura, ništa ne brini. I ti kažeš, aha, vrhunski. To je zbog Ariela i Tajda. Jer te rade tako da ti možeš to da prihvatiš kao realnost. Toliko si pametan na tome da je tebi normalno da se ti okrećeš na kugli na kojoj je voda ravna 1600 km na čas. Taj moment će boleti mnoge i drago mi je, ali dobro, to nije sad poenta. Cigarete i ostala hemija. Ako vam je život mio, eliminišete sve. Postoje alternativni način, naravno da postoje za sve to. Možete naći na internetu, imate, čak se baš da okačem, stavit ću u opisu par linkova od par žena koje su stavila to, jer su rekla ako vam je draga vaša porodica, ako volite svoju porodicu, zaštitite ih, nemojte koristiti više hemiju. Mi sad koji smo prestali, vi ne shvatate koliko nama to sad smeta kada više ne koristimo i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, definitivno samo trend koji raste i samo će svest da se sve više budi i ljudi će to prestati da koriste. Nemojte da čekate, jer ćete dočekati karcinom neki, zato što ono što vam isto ne kažu za rak je da se dešava na informacionom nivou. Karcinom rak ste vi, vaše ćelije koje su mutirane. Znači, vaša ćelija dobije informaciju kiselnika, koja je normalna informacija za nju i kaže, ok, ja sam takva kakva sam, savršena i to je to. I ja živim od toga, u toj sredini. Ali onda ona dobije Ariel i Tajd, Cif, pa malo Dolce & Gabbana Cif, pa Dior Cif. I onda odbaci to. Otruje se ta ćelija i druga i peta i hiljadita, međutim, recikliraju se i ono što im je uništeno, da kažemo, organele koje su kao poremećene, se upakuju u materijal koji se zove tamo kao neki protein i to se izbaci napolje. To se zove virus. Ćelijski otpad je virus. I zato ih ima, da to kažu, milioni, milioni, milioni. Sve oni vama govore, ali ne govore istinu. Jeste nevidljivi neprijatelj, vi ne vidite radijaciju, ne vidite 5G, ali je tu, konstantno. Konstantno vas i to menja i to vam utiče na vas da vas remeti da kaže mutiraj, pa onda na to nafiloš Ariel i Tajd, pa bude lakše da mutiraš. Jer kao u igricama, oni koji znaju, ja te prvo pogodim otrovnom strelom, tamo ti skinem neku imunost, skinem ti neki imunitet na vatru recimo, i onda, pošto sam ja mađioničar, bacim vatrenu kuglu na tebe. I onda prvo sam ti smanjio otpor na vatru, pa sam te pogodio vatrom. Tako oni rade isto. Smanjuju vam Arielom, Tajdom i garniturom celom kozmetike i hemije, vam smanjuju, namerno ponavljam sve da biste što, jer, mislim, jasno vam je da Matrix je pre. Ovo je Matrix. Ovo je Matrix, znači planeta, ono što oni zovu ravna, nije zemlja ravna, zemlja nije objekat. Zemlja nije objekat, znači nikakva ploča pa je ravna,
niti staklo, čak i to možemo da diskutujemo da nije ravno, nego je beskonačna. To je problem za njih. Jer kad je moj svet, kad sam ja deo sveta i moj svet je kugla, ja sam neka kugla koja je ograničena. I ne mogu da shvatim neke stvari. Kogod ti meni crtaš, pričaš, ja ne mogu da te shvatim. Ali kad sam ja deo sveta koji je beskonačan, ja kad hodam po zemlji, ja hodam po beskonačnom, nema kraja. Samo zemlja postoji. Samo zemaljska ravan postoji kao vrt, kao Božija bašta za uživanje. Ali postoje sebični ljudi u vrtu. Postoje bolesnici koji puše karton u vrtu, kojima nije dosta banana, nije im dosta jabuka, nije im dosta žena, nije im dosta kokain, koka biljka, nije im dosta kanabis, to im nije dosta, nisu gljive dosta, nije to ništa dosta. Nije samo sunce i plaža dosta, i muzika, i umetnost, i izražavanje, i trening, to ništa nije dosta. To ništa nije dosta za njih, ni roman, ni slika, ni strip, ni knjiga, ma ništa od toga nije dosta. On mora da zapali karton. Ko je onda kriv? Ko je onda kriv? Drugar mi priča da u kombiju vraćaju se sa puta iz Praga, žena ih zaustavlja ceo kombi, pravi scenu da kreće da ja moram da stanem, kako možete me ne pustiti na cigaretu, pa ja moram da popušim cigaretu, ja moram popušim. Ovaj lik se izbezumio, vozač, rekao je, ok, staćemo na pumpu, ona je istrčala napolje, sela na klupu i iz torbi kao, to nije normalno, to ponašanje je za metak u čelo. To čak mislim, lakše, možete vi nju kao da lečite, sve to super, ono, može za nedelju dana da progleda, ali lakše. Ubijete pse, to, idemo dalje. I to će se prenese onda kao poruka dalje, ali to nije put Srba. Nažalost. Mi smo sve mirci, a nismo sve ubice. Nažalost. Jer ovo je svet ubica, trenutno. A mi, pošto smo dobri u svemu, onda bismo vjerojatno i tome bili dobri, ali dobro. Mi ćemo... Prekinuo sam video, poenta priče da je jedna narkomančina destruktivna, jedan čist terorista, ona je terorista, tačka. To je terorista. Znači, ne musliman, mučenik, nego terorista. Narkoman na cigareti, koji puši karton. To je terorista. Ona je sprovela svoju volju nad njima. To je moć. Po Maslovu možete pogledati moć, definiciju. Moć, sprovođenje sopstvene volje ili nije bitno čije volje, bez obzira na otpor. Znači, njih je tu koliko u autobusu, oni gube vreme od svog života, njima uzimaju bukvalno život, u svakom mogućem smislu. I vreme, i zdravlje, kad zakači taj smrad i ona posle ulazi tako smrdljiva u autobus i to isparava iz nje 10, 20 minuta, 30, i tako se postiže njihov cilj. Jer ona posle ide i prenosi to, ona smrdi i to izlazi iz nje i lepi se svuda. I onda se širi prehlada, tako. Ovom pričom, jer je 2018. neki indijski lik, nije bitno kako zaboravim se kako zove, okačit ću sve linkove, čovek je napravio studiju i pokazali su da tragove duvanskog dima, mislim duvanskog cigarete, hemije, u prostorima gde se nije pušilo. Jer leti svuda, jer evo recimo moje dvorište ovde, komšinice dole koje uništava ceo stan, koje je napravio karcinom, kutiju karcinoma, dođe prijateljica, žrtva ladna zapali u sred, to je javno dvorište. Ovo je dvorište zgrade, ovo nije privatno dvorište, ovo nije kafić, ovo nije klošeraj. Tu možeš da izađeš, da uživaš u knjizi, da uživaš u hrani, da uživaš u muzici, da treniraš, znači da radiš nešto što ne ugrožava druge, što inspiriše druge i tebi produžava život i druge motiviše na život, a ne na smrt i tako dalje. Ali primetit ćete jednu stvar, ovo je kult ura. Kultura, u korenu reči ima kult, to je sekta. Ovo je kult smrti. Glavni sveštenici ovog kulta nose kravate i nose tamna odela. Tako, to su njihove odore, to nisu poslovne odore. To nije poslovni svet. To je svet kulta smrti. Da ste obešeni ovako kao kjer, da imate ovaj povodac, da neko ako treba da dođe malo da vam kaže dođi ovamo bre, gde si pošao bre, tamo bre. Gde ćeš ti da istražuješ beskonačnu zemlju? Gde ćeš ti na brod, Burazeru? Gde si platio moju dačbinu, moje papire za kraljicu? To je srednji vek, ovo što vam ja pričam sada. To je mentalitet sada srednji veka, je nebitno, 15. 16. 17. vek, kad su pirati bili pretnja i teroristi i opasnost. Pirati će vas ubiti, dođite vi kod nas,
Dođite vi na krunu, vi znate da ćemo vas ubiti na finiji način. A pirati možda svašta da vam urade. A pirati su bili slobodni ljudi, trgovci, uglavnom. Ne kažem, bilo je razbojnika, bilo je sileđe uvek, kao što su i oni. Zato su oni i videli te pirate, jer su oni ti likovi koji su sileđi i koji sprovode to na taj način da otimaju papire, East Indian Trading Company i tako dalje, koja je bila strah i trepete mora ma ja ne znam koliko imaju na duši. Ja se kažem, nije ni bitno. Nećemo da crnimo. Znači, poenta priče je da nešto mora da se preduzme pod hitno po pitanju svega ovoga, to jedino policija treba da krene samo da hapsi sve sa ulice, da ih diže, da ih rešava ove materije, ovog proizvoda, da se proizvod odlože, da ide na uništavanje. Neki lik iz Indije isto našao način da pere hemikalijama, da neutrališe ceo smrad hemije cigareta i da čisti totalno filtere na fabričko, na snežno belo. Da, pritom, evo recimo kad sam rekao filtere, znači oni gutaju to preko filtera, na kutiji piše ubija vas i sve oko vas, ubija. Znači otvoreno piše ubija. Ne znam da li treba da se to objašnjava. Što znači da te ubijem? Da više nisi živ, jel tako? Znači ne dišeš više, nemaš vitalne znakove, srce, ništa. Mislim da to nije teorija zavere. Znači piše ovo vas ubija. Bill Gates kaže mnogo vas je na TED konferenciji. Moramo nešto da uradimo po tom pitanju. I smeje se. Šta ja mogu da uradim po tom pitanju? Koja je jedina stvar? Znači vas je 100. Ja hoću da vas bude manje. Šta ja mogu da uradim po tom pitanju, a da vas bude manje? Mogu da vas pobijem. I mogu to da vam kažem agresivno, da arlaučem na vas, da vi kažete, vidite, ovo je ludak, hoće, i mogu da se smijem. Kažete, pa ovo budalo šta priča. I vi sa nekom kažete za bilo, a oni će kažu, ma daj, nebitno što je to deo realnosti. To je deo realnosti, to postoji kao dokaz, znači čovjek izgovorio te reči. I nije jedini. Klaus Schwab, osnivač Međunarodnog monetarnog fonda, jedan od i tako dalje, vodeći globalista, i tako dalje, lik izbacio knjigu, čovjek izbacio knjigu, Veliki reset, COVID-19, i vama i dalje nešto nije jasno. Ne znam šta vam kažem, pritom svi, znači ne naši su za odstrel, oni će nestati kad ne budu više bili potrebni, bit će očišćeni kao metlom. Svi oni su svi za reciklažu. Oni sve ljude, ovi naši zlotvori teroristi, koji se zovu političari, gledaju sve ispod sebe, gledaju sve sa visine. Svi ste smeće sa njih. Ovi koji njima vladaju, oni njih ne vide. Oni vas tu nešto bar kao čuju, vide nešto kao malo narodovo, ponegde čuju kao Starajeve stoka. To mi je rekao jedan čovjek, ovom pričam, jer mi je jedan lik ekonomista me vidio da treniram tu kod IFA, koji je inače sramota Srbije, jedna velika sramota Srbije. Mislim, to opet krivi mi, jer ja recimo nisam došao i napravio sam recimo model koji radi i rekao, evo, predlog da oživimo sve. DIF, ne znam, ovo, ono i tako dalje. Nego sad pričamo ovako, bez ikakih konkretnih predloga, ali dobro, bit će. Čovjek mi je rekao, kaže, sine, kaže, vi da čujete šta oni pričaju u zatvorenim zidovima, iza zatvorenih zidova, što kažu, u kancelarijama, kako pričaju o narodu i kako pričaju šta ćemo s ovom marom, šta ćemo s ovom stokom, šta ćemo s ovim invalidima, šta ćemo s... Kaže, vi niste svesni koje je to ponašanje i šta ti ljudi pričaju, šta rade. Rekao, verujte mi da nagazili ste jednom koje je možda među svesnima, nažalost, za te stvari. Delite ovo što više znanje, ovo što klip je nebitan, ja vas molim zapravo, da svi ovo, ako vas mrzi da vi izgovarate reči, ponovite što sam ja rekao, napravite video od minut, 2, 3 i okačite ga. Imamo dokaz da su cigarete to, imamo dokaz da je 5G to, imamo dokaz da je karcinom to, imamo dokaz da je prskanje za komarce da radi kao bojni otrov, imamo dokaze da pesak iz Sahare koji pričate da se podigu pesak iz Sahare žuti, da su neki metalni opilci, ne znam šta je, jer poenta je, opet vam kažem, znači ako je u pitanju zračenje,
koje reaguje dobro i odbija se o metal, a oni bacaju metalne opiljke, oni vas prave podložnim za zračenje. Znači da budete ranjivijim na zračenje. Strašno, zaboravio sam pričam svoj jezik. Lakše na engleskom pričam, nego to vam je dokaz da vidite šta se radi sa pop kult urom. Popularni kult. Da pušiš hemikaliju na uređaj. Da pušiš hemikaliju iz kartona. Karton natopljen hemikalijom u kartonu. Na filter. A ovi oko tebe da gutaju bez filtera. Deca u školi ulaze, teraju ih profesor, imaju pušnice. Meni kažu, kad će praviš dete? Pa ako moje dete dođe kao antihrist, što dolazi u onim filmovima, mnogi od vas će da nestanu. Ugasite cigaretu, molim vas, pored dece. Nalazite se u parku, drogirate se, ugasite cigaretu. Ovo vam nije kafić, ja se izvinjam. Ako možete samo pored dece bez drogiranja, bilo bi idealno. To mi je korona, inače da znate, to ga radi u fabrici. To što dobijete, što puštate tu hemiju, to mi je korona. Te cigarete, to je hemija, to nije duvan. Zato Vučić vlada. Znači, nalazimo se u školi. Evo, zato Vučić vlada i zato SNS vlada, zato što smo postali ovo. Znači, pred decom se rade ilegalne radnje. Neko dođe da se znoji, da se rehabilituje od sedenja, da stvara bolje ljude, deca tamo se igraju, a evo što se radi ovde. Jel su cigarete mesto za ovde, jel? Jel su te cigarete mesto za pored deteta i ovde, pored nas, sportista? Deći, bre. Pa znam da me ne razumete, to je problem. Oni ne razumeju zašto cigarete nisu za ljude. Znači, na kutiji na ćirilici piše. To je problem, ne znamo ćirilicu više. Na ćirilici piše, ovo ubija vas i ljude oko vas. Ja ne znam koji deo toga nije jasan. To nije teorija zavere, znači to ako moraju da napišu na proizvodu, to je 1 od 1. Čak to pišu da bi doprinali tome. Eto. Znači, trovanje svega i svačega. Izvini, gde se nalaziš sa tim vaporizerom? Je li ovo fakultet sporta, brate? Šavnička ulica, Cerak, evo. Znači ne zagašen, jer ga mrzi. To je veliki napor da se baci u kantu. Čekali vam. Na tren stazi. Znači, vaporizer na trimu, burazeru, a? Čekaj samo da se vidimo, najbolje je da se ponizimo svi javno. Do jaja. Do jaja. Šta? Moram